Mislim da je na jednoj od tih predstava bio i Josip Broz, o kome smo danas govorili u studiju B, i danas je 4. maj. Danas je taj 4. maj. I koliko znam, vi ste razgovarali sa njim, negde izašlo nešto i napisano o tome. Jeste, on je došao na jednu predstavu, doveo ga je Bojan Stupica i moram reći da smo posle te predstave dugo sedeli. Valjda do pola jedan je on ostao, iako se predstava završi u 9, tako nešto. Sećam se, to je meni bio prvi susret s njim. I bio je jedan glumac u Jugoslovenskom dramskom, 2 ili 3 sezone, igrao je Zakon. Ne bih hteo da mu pominjem ime, jer bi se on ljutio, možda bi se neko nasmeo ili će se neko nasmejati, pa bolje da preskočim, ali je on, tako je sedeo Tito, ja sam sedeo do njega i on je nešto pričao. Nisam ni primetio da taj glumac stoji između naše dve glave i puši i čeka da ga slikaju. Kad se Tito okrenuo Miri Stupici i Jovanki nešto da ih pita, pokojni Marijan Lovrić me je opomenuo iza leđa, kaže, kaži ovom čoveku da se skloni, da ne puši taj duvan, ovo je mator čovek. Ja se posle setim da je Tito stalno nešto se češao i nešto gledao u njega. Ja nisam obraćao pažnju na to. Ja sam iskoristio jedan moment da tom mom kolegi, koji je simpatičan onako, kažem da se skloni sa tom cigaretom, da duva tu. On se malo drznuo, pa kaže, šta se pravim važan. Ja sam digao ruke. Jednog trenutka je on, dogorevala mu je ova cigareta. I sad je on bio u krizi, da li će da ga slikaju dok on odnese tu cigaretu da ju ugasi negde, jer ne može dole na tepih da baci. Jednog trenutku je otišao, a Tito je okrenuo se, pogledao je i prvi put mi je rekao, ti, okrenuo se i kaže, čuj, je li ovaj tvoj ili moj? A ja kažem, moj. Kaže, onda niš, onda niš.